Kako ideš? Da, znaš šta pokrećim na ovo krug ili ovo crveno? I ide skakač, čuveni skakač, Veljko, CNC operater, skini papuče. Skini papuče. Hajmo jedna, ura! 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 Ajde. Ma bro! Čifta se, čifta! Ima li dubine? Paško! Gde, smakni to, smakni to! Ne možemo skakat! Čekaj, raspalio sam si po mudima. Evo kako izaći. Ajde da ja isključim ovo pa da skačem. Sačka, ne uvijek. Sad ću ja tebe. Ajde. Jebijem te Bože, ne znam s velike ili s male, s koje? Druže, mulje do muda. Kako ćete izaći, evo ti moj? A? Kako će izaći? Papuče s nasigurno. Ali kako si ti? Možeš li nekako okolo pa tu uzbrin? Puš ruku. Daj. Ne treba. Daj, vraćaš se nazad, otrešćeš. Ne treba. Šta radiš? Stisni ovo za pojačavanje. Evo te. Isključi sad mene snimaj. Pitaju se u mom kraju i toliko od Veljke CNC operatera. Sačkaj. Zoran Delić. Zaljubljenu Dajanu Kalamandu, idemo! Opa! Ekipa koja prilazi! Aj Gorane, zarudi! Marija je zaplivala, ali nije zadugo. Najluđa budala u vodi je Zoran Delić. Liljo, ajde u kadar! Ostavi kameru, skači! Pojadeše me mušce ko da sam govno! Jaj! Ja sam najveća pita. Šta si ti? Pi, šta? Pe. Najveće pi. Tako je! Sad će da nas trefi, halo! Ne pest! Ej! Čekaj, idemo nešto! Ajde! Pa me ne ide, ni nego, da sam uđe. Ali se gorim. Uvatio sam tu! Kako sam ja? A tebi je prazno. A tvoja je nešto bolja, jel? To!
Taj dio sam ti prešutio. Jeste ovo dobro za kliniku. Jeste ovo dobro za kliniku. Ovo je za kliniku duša. Za klinike, zašta drugo? A dok vas lagano snimam, somale! Nema skakavaca, Koliko će nabaviti ono ne mušci? Koliko tu kapi ima? Men računaj 2 odmah. Ne može nabaviti. Ako mogu jednu nekako bit će dobro. Koliko je rekao da je para? Nije to skupo. Nije skupo, dobro. A nije ni glupo. Dosta je bilo.